Kaže Imam Malik prenosi predaju od Abdurrahman ibn Abdulqari da je قال انه خرجنا مع عمر بن الخطاب اذا شل اسمه سعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ورمضان ومسجد بس ما نشل سكوبينه koje su razdvojene neko klanja sam za sebe a neki u skupini klanjaju u džematu pa je rekao عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه والله اني لا اراني تقوم يا الله يا بديم دهين سقوبيم دهين يدان امام predvodi. Znači, neko klanja za sebe sam na filu, neka skupina odvojena u džematu, tako je nije primijetio, pa mu je na srcu kajak osjećam da je bolje da su u jednoj, zajedno pa da budu u džematu u mescidu, nego da budu tako odvojeni. Pa je rekao, fa džema'ahum ala Ubej ibn Ka'b. Pa je naredio da se sakupe oko imama Ubej ibn Ka'ba, kal summe kharajtu ma'ahu lejlatan ukhra, pa sam u drugoj noći izašao i našao sam hin da klanjaju zajedno. Pa je rekao tada Umar ibn Khattab radijallahu ta'ala ni'ametil bid'atu hadihi, kako je ovo dobra novotarija. Iz ove riječi Umar ibn Khattaba, džahil je onaj koji ne zna i koji hoće sebi da nađe dokaz što nije dokazom, kada vidiš da je Umar ibn Khattab pohvalio da ima dobra bit novotarija. A odu billah. Znači na osnovu ovih riječi, a ovdje šta kaže Umar ibn Khattab? Ni'ametil bid'a. Znači ovo novo što je sad je bolje od onoga što je bilo, a to je da su bili pocijepani svako klanja odvojeno za sebe, ali ne znači da je unio u din nešto novo što nije radio ali se to je sada. Jer je Muhammed sa selem klanja u džematu. I zato je on tad naredio, jer ali se to je selem, jer kad je klanjao u Ramazan, u mesidu, klanjao je u jednom džematu, nisu bili odvojeni. Ali je se povukao da bi stavio do znanja da to nije far. Kad je Omer ibn Khattab rekao da se okupe oko jednog džemata, znači sasvim je jasno da je to na fila, nije strogo propisana, ali je vidio da je to sunnet poslanika i rekao je zato je lijep ovaj sunnet novi. U smislu, vratio sam ljude od bid'ata na pravi bid'at. U smislu na ono što je ispravno. A nikako da ima neka nova, dobra novotarija kao što oni što zagovaraju, da ima novotarija dobra i loša.